Predsednik Srbije Tomislav Nikolić izjavio je da Srbija više ne treba da vodi ratove, već da se mirnim putem bori za svoje interese. Na Pravnom fakultetu u Beogradu, gde je obeleženo 100 godina od početka Prvog Balkanskog rata, Nikolić izjavio da uz rat sme da stoji samo reč prošli, a nikada više budući. Obraćajući se studentima, Nikolić je dodao da od njih očekuje da se bore samo za znanje, dok je njegova obaveza, ali obaveza svih ostalih, da stvore miran život posvećen stvaranju. Danas se bitke za pravdu i istinu vode rečima, timskim radom, razumevanjem, altruizmom, ljubavim. Život je najveća vrednost. Niko nema neko nema tapiju na tuđi život, na tuđi prostor, vaš i vaših potomaka. To nije samo moja obaveza, već i ono što će jednog dana voljom naroda doći mesto mene. Ne treba da vodimo ratove i ne treba da zaboravimo.